Коđа je prava razlika između tvoje duše i duha. Biblijska istina kođu većina hrišćana propušta. Prijatelju moj, dozvoli mi da te pitam nešto duboko. Ne pitanje za tvoj već za tvoj duh. Jesi li ikada osetio rat u sebi, trenutak kada jedan deo tebe kaže uzdaj se u Boga, dok drugi deo viče beži, sakri se, zaštiti se? Ili u njih trenutaka kada vaše emocije govore jedno, ali nešto dublje, tiše, a ipak jače, šapuće istinu koja deluje kao da dolazi iz večnosti. Ta tenzija kođu osjećate, to nije konfuzija. To je sve ta razlika između vaše duše i vašeg duha. I ona je važnija nego što mislite. Toliko hrišćana kroz život prolazi nesvesno da u njima postoje dva odvojena carstva. Jedno namenđeno za obradu sveta, a drugo stvoreno da se poveže sa nebom. Mnogo govorimo u srcu, govorimo u mislima, osjećanđima, sećanđima, ali Biblija ide dalje. Ona pravi pronicljivu razliku između duše i duha, između onoga što je zemaljsko i onoga što je večno, između onoga što reaguje i onoga što zaista zna. Razlog zašto se toliko nas usecka zaglavljeno, zbunđeno ili duhovno utrnulo nije zato što je Bog daleko. Razlog je u tome što smo našu dušu pomešali sa duhom. Dozvolili smo da nas vode naša osjećanđa, da naša rana glasnije govore od njegove reči i da naše rezonovanje vlada nad otkrovenjem. Ali Bog ima više za vas. On vas je precizno dizajnirao. On je u vas udahnuo ne samo dah, već duh, živi večni deo vas koji poznaje njegov glas. Danas kred schemu na putovanđe nazad u rač, kroz psalme, u evanđelja i pravo u prestonu dvoranu Božjeg plana za vaš život. Za jedna schema otkriti šokantnu, prilipu, život promjenilačku razliku između vaše duše i vašeg duha, prima Bibliji i kada je jednom shvatite, to više nikada nećete hudati na isti način. Broj 1. Plan stvaranja. Kako nas je Bog dizajnirao sa telom, dušom i duhom. U početku, pre nego što je bilo kakva zbrka zamutila ljudsko srce, vladala je jasnoća. Bog, majstorski tvorac, pružio je ruku u prašinu zemlje i oblikovao čoveka sopstvenom rukom. Pustanđe 2.7 beleži trenutak toliko intiman, toliko zadivljujuć, da ga često pročitamo prebrzo. I Gospod Bog saze čoveka od praha zemnijskog i udihnu mu u nozdrave dah života i postade čovek živa duša. Pogledajte na redosled. Prvo, Bog sazdava ljudsko telo od zemlje. To je fizički sadržaj. Zatim udiše u to telo dah života, svog duha, svoj ruah, svoj vetar. Ali na tome ne prestaje. Taj dah se sudara sa telom i rađe se nešto jedinstveno, živa duša. Evrejska reč za dušu je nefeš. Sedište osjećanđa, odluke, želje. Čovek nije imao dušu. On je postao duša. Od tog trenutka mi nismo bili samo telo i kosti. Bilo smo stvorenđe od 3 dela, stvoreno po liku trojstva. Bog, telo, duša i duh. Svaki deo sa svojom svrhom. Telo nam omogućava da delujemo u svetu. Duša nam omogućava da tumačimo život kroz misli i emocije. A duh je onaj deo nas koji je stvoren da se direktno opšti sa Bogom. Bez ovog plana gubimo se. Neki pokušavaju da nas svedu na samo i telu, ignorišući božansku iskru u nama. Drugi tragaju za duhovnim osjećanđima, ali ih mešaju sa emocijama, živeći iz duše i misleći da su dosegli duh. Ali Bog želi da znate da je vaš dizajn namerno smišljen, sakralan i potpun. Razumevanđe da ste sastavljeni od tela, duše i duha je temelj za sve ostalo. To je način na koji učite da jasno čujete Boga, kako razlikujete istinu od laži i kako živite u celovitosti umesto u fragmentaciji. Niste stvoreni da vas upravljaju impulsi ili da vas bacaju emocije. Stvoreni ste da živite iznutra prema spolja. Duh prvo, zatim duša, pa telo. To je božanski poredak i sve u vašem životu počinje da se usklađuje kada se vratite tom poredkom. Drugo, šta je duša? Razumevanje uma, volje i emocija.
Sada kada znamo da je čovek postao živa duša, sledeće pitanje je: šta je tačno duša? Tvoja duša je najizražajniji deo tvoje ljudskosti. To je mesto gdje žive tvoja sečanđa, gdje plešu tvoje emocije, gdje tvoja volja bira i gdje se tvoje misli formiraju kao reke koje oblikuju unutrašnji pejzaž tvog života. Duša si ti u najličnijem smislu. To je tvoja ličnost, tvoje preferencije, tvoje rane, tvoje radosti. Biblija koristi reč nefeš na hebrejskom i psuk na grčkom, od kojih potiče reč psihologija. Ovo nisu nejasni koncepti. Oni su duboko ukorenjeni u načinu na koji doživljavamo život. U Psalmu 42:11 David uzvikuje: zašto si, dušo moja, potišten? Zašto si tako uznemirena u meni? On ne govori gomili, on govori sebi, svom unutrašnjem čoveku. Taj razgovor između Davida i njegove duše je surov, iskren i neverovatno blizak. Vaša duša može osetiti radost, može osetiti tugu, može zapamtiti bol, može čeznuti za vezom, može biti ranđena traumom ili uzdignuta lepotom. Ali evo u čemu je stvar. Često mešamo aktivnost duše sa duhovnim povezivanjem. Mislimo da ako plačemo tokom bogosluženja, mora da smo dosegli do Boga. Ali emocija sama po sebi nije duh, to je duša. Duša je suštinska. Bog ne želi da ste ignorišete, on želi da je obnovi. Psalam 23 kaže: on obnavlja duh moj. To znači da se vaš duh može umoriti. Može nositi terete koje nije trebalo da nosi, čim može biti zaglavljen u tuzi, gorčini ili konfuziji. Ali Bog kao dobar pastir sa ljubavlju vodi vaš duh nazad do mirnih voda i pravih puteva. Duh obuhvata kako mislite, rezonujete, secchate se volžu. Kako birate, odlučujete, predajete se. Emocije, kako se osecchaš, reaguješ, izražavaš. Sam Isus je iskusio agoniju duše. U Mateju 26:38 on kaže: duša mi je preopterećena tugom do smrti. To je bila duša Sina Božijeg, koja je osjećala pun teret tuge pred krst. Zato nikada ne misli da tvoja duša nije važna, jer jeste. Ali evo ključa. Tvoja duša nikada nije bila namenjena da bude vođa. Bila je namenjena da sledi duh. Kada duša vodi, tvoj život postaje haotičan, pokretan osjećanjima koja su pod uticajem mišljenja i uvek iscrpljena. Ali kada duh vodi, duša pronalazi mir. Zato ohrabri se. Tvoja duša je izuzetno važna Bogu. On zna svaku misao, svaku susu i svaku neiskazanu bol. I on niže samo onaj koji je stvorio vašu dušu. On je onaj koji je može isceliti, oblikovati i dovesti u harmoniju sa vašim duhom. Broj 3. Šta je duh? Suština udisana od Boga iznutra. Ako je vaša duša sedište vaših emocija, izbora i misli, onda je vaš duh nešto mnogo dublje. To je sve, to je zgro vašeg bića, večni deo vas koji je došao direktno od samog Boga. Duh nije samo osjećanđe. To nije vaš instinkt ili čak vaša intuicija. To je suština vašeg života usađena od Boga, vaše pravo ja, stvoreno da se sjedini sa božanskim. Evrejska reč za duh je ruah, što znači dah, vetar ili životna snaga. Na grčkom je to nema, što znači isto. Kada je Bog udisao u beživotnu Adamovu formu, taj dah nije bio samo vazduh, već duh. Zato u knjizi Đova 32:8 piše: ali u čoveku je duh i dah svemogućeg mu daje razumevanje. Vaš duh nije oblikovan kulturom, traumom ili okolnostima. On se ne menja sa vremenskim promenama vaših emocija. Nije ograničen ni nivoom obrazovanja, ni poreklom. Tvoj duh je mesto gde možeš upoznati Boga, čuti Boga i odgovoriti Bogu. On je večan i božanskog porekla. Knjiga Priče daje nam u vidu ovu svetu stvarnost. Duh čoveka je svetiljka Gospodnja, koja pretražuje sve najdublje delove njegovog bića. Priče 20:27. Da li ste shvatili da je vaš duh svetiljka koju Bog koristi da vas pretraži i uputi? To je mesto gde njegovo svetlo sija
gde se njegov glas očekuje, gde njegovo prisustvo obitava. A ipak mnogi vernici žive čitav svoj život, a da se nikada zaista ne povežu sa svojim duhom. Oni hrane svoj ne gužu svoje emocije, brinu o svojim fizičkim potrebama, ali njihov duh ostaje neishranđen, nečuven i nedotaknut. A in zato je Isus rekao u Jovanu 4:24: Bog je duh i u nikođi mu se klanđaju, morađu se klanđati u duhu i istini, a ne u duši, ne samo u umu, već u duhu. Duh je mesto gde se dešava prerođenje. Isus je rekao Nikodimu u Jovanu 3:6: Ono što je rođeno iz tijela je tijelo, a ono što je rođeno iz duha je duh. Drugim rečima, tvoje telo potiče od tvojih roditelja, ali tvoj duh mora biti ponovo rođen od Svetog Duha. Kada se tvoj duh probudi, kada se ponovo rodi, on počinje da gladuje za Bogom, da žudi za njegovom prisutnošću, da hoda u istini i svetosti i postaje vođa koji usmerava tvoju dušu i telo pod Božijom vlašću. Tada počinje preobražaj ne spolja ka unutra, već iznutra ka spolja. Ti nisi samo fizičko biće koje pokušava da doživi duhovno iskustvo. Ti si duhovno biće koje prolazi kroz privremeni fizički život. I kada tvoj duh uživi, a ništa na ovom svetu te neće zadovoljiti kao Bog. Broj 4. Duša može biti uznemirena, ali duh može biti obnovljen. Budimo realni. Život je težak. Emocije nas mogu preplaviti. Suočavamo se sa tugom, anksioznošću, slomljenim srcem, izdajom, konfuzijom i sve to se obrušava na dušu kao talasi u oluži. Postoje trenuci kada se osjećate kao da se davite u osjećan džima kuđa ne razumete, noseći terete preteške za podnošenje. I u tim trenucima možete pomisliti da je nešto pogrešno sa vašim duhom. Ali zastanite, jer ono što boli možda nije vaš duh, već vaša duša. Širom Svetog pisma to jasno vidimo u 1. Samuilovoj 1:10. Hana je bila gorka duše zbog svoje neplodnosti. Njena bol nije bila samo fizička, bila je emocionalna, mentalna, duhovna muka, sve je bilo isprepleteno. Ona je uzviknula ne zbog rane na telu, već iz probudene duše. I Isus, da, čak i Isus, osjetio je težinu uznemirene duše. U Jovanu 12:27, neposredno pre svog raspečha, rekao je: Sada je duh moj uznemiren. U vrtu Gevsimanskom izjavio je: Duh moj je smrtno ožalošćen. To nije bila slabost, to je bila Isusova ljudskost, u potpunosti poistovecena sa našom boli. Ali evo nade, čak i kada je duša preopterecena, duh se može obnoviti. David, čovek po Božjem srcu, to je duboko razumeo. Iznova i iznova u psalmima čujemo kako njegova duša vapi. Psalam 42:5. Zašto si, dušo moja, ponižena? Zašto si tako uznemirena u meni? Stavi nadu svoju u Boga. David nije zanemarivao svoju bol. On je preusmeravao fokus svoje duše ka snazi svog duha. Psalam 51:10 to pokazuje još jasnije. Stvori u meni, Bože, čisto srce i obnovi u meni pravedni duh. David je znao da, iako duša može potonuti, duh može biti obnovljen. U Jezekilju 37 Bog dovodi proroka u dolinu suvih kastežu, sliku potpunog beznadža. Ali Bog ne govori kostema. On zapoveda Jezekilju da u njih udiše duh. I odjednom mrtva vojska ustaje. Oživela, obnovljena, ponovo sastavljena. To je ono što Bog želi da učini za vas. Vaša duša može biti umorna od oluja života, ali vaš duh može biti uživeti dahom Božijim. Kada je vaš duh jak, on može podići vašu dušu iz očaja kao svetlost koja prodire kroz mrak. Pa šta to znači za vas danas? To znači da ne morate da vas vode osjećanja. To znači da možete da govorite svojoj duši kao što je David činio. Zapovedajte joj da se seti Božije dobrote, da ponovo nada, da ponovo veruje. To znači da možete da se molite: Gospode, obnovi u meni pravednog duha
и гледайте како он то чини. Непријател жели да мучи вашу душу, али не може да дохвати ваш дух, ако он припада Богу. Ту лежи ваша победа. Не у избегавању емоција, веќе у воздизанџу изнад njih кроз силу духа у вама. Број 5. Дух се поново раѓа. Душа мора бити преображена. Ово е една од најмоćнијих истина у целом писму и една од оних која се често погрешно разумеju. Ваш дух се поново раѓа у тренутку, али ваша душа мора да проđe кроз доживотни процес преображаја. Када е Исус рекао у Јовану 3.3: Ако се неко не роди поново, не може видети Царство Божие. Он nije говорио метафорично. Говорио je о стварном духовном роđenđu. Само неколика стихова каснije, он појашњава: Што е роđено из тела, то е тела, а што е роđено из духа, то je дух. Јован 3.6. Ваше прво роđenđe било je природно, али ваше друго роđenđe je надприродно и дешава се у вашем духу. Тренутку када примите Христа, заиста га примите. Ваш дух се обнавља. Он више nije мртав у греху. Он je жив у Христу. Друга посланица Коринчанима 5.17 проглашава: Ако е ко у Христу, нова е твар. Старо проđe, ево све ново постаде. То говори у вашем духу. Али ево ключа. Ваша душа се не обнавља автоматски. Можете бити спасени у духу, а ипак се борити у својој души. Можете имати обновљен дух, али и далже мислити као жртва, усеќати се као неуспех или бирати као неко кој е још увек у робству. Зашто? Зато што су ваш ум, волја и емоције, ваша душа још увек у процесу обнављања. Зато Павле пише у Римљанима 12.2: Не прилагоđавајте се овоме свету, веќе се преображавајте обнављањем свога разума. Он говори верницима, људима чижи су духови веќе били поново роđени, а ипак е нџихов ум још увек требало усавршити. Нџихове душе су још увек требале репрограмирање. Зато нам Јаков 1.21 каже да примимо са кротошчу засаđена реч, која може да спасеваше душе. Чекајте, зар они веќе нису били спасени? Духовно? Да, али njihove душе су још увек требале спасење од погрешног размишљања, лоших навика, емоционалног пртљага и токсичних образаца. Замислите то овако. Спасење е семе засаđено у вашем духу, али плод мора да израсте кроз вашу душу. Земљиште вашего ума мора бити обновljeno. Навике ваше волје моражу бити предате, ране ваших емоција моражу бити исцелјене и то захтева време. Светост е процес у коjem ваша душа почиње да личи на ваш прероđeni дух, у коjem се ваше мисли ускладжују са истином, ваши избори са послушношцу, а ваша осеќанџа са вером. Зато непријател циља вашу душу. Он не може да отме ваш дух ако припада Богу, али може да нападне ваше мисли, да узбурка ваше емоције и да искушава вашу волју да вас скрене са пута. Он жели да вас држи спасенима, али заглавljeniма, искупljeniма, али немирнима. Али када разумете разлику, када схватите да ваш дух веќе седи на небеским местима са Христом, Ефешанима 2.6, али да ваша душа још увек учи како да ту живи, престајете да осуđujete себе и почињете да сараđujete са Светим Духом. Почињете да изјављujete: Мој дух е жив, моја душа се исцелјуе и мој живот се преображава. Тој е пут и сваког дана, док ваша душа стиже до онога што ваш дух веќе зна, све више се преображавате у лик Христова. Број 6. Зашто Библија одваја душу и дух, мачко джидели? Постои едан стих у Биближи кој пробижа директно кроз маглу конфузија око ове теме и налази се у посланици Евреđima 4.12. Jer je reč Božja živa i aktivna, oštrija od svakog dvosečnog mača. Ona prodire čak do razdvajanđa duše i duha zglobova i srži. Суди мислима и намерама срца. Нека вам се то смири на тренутак. Реч Божја вас не само додируже. Она сече, не да би ранила, веќе да би открила. И шта она раздваја? Душа и дух. Зашто би Бог желео да их раздвужи?
Зато що се често мешаю. По нашем изкуство осjećate нещо дубоко и мислите да дух говори, ali to bi mogla biti samo vaša duša koja reaguje. Osjećate pokret i pretpostavljate da je to Bog, ali to mogu biti vaše emocije, vaše rasuđivanje ili čak strah, koji se maskiraju kao mudrost. Samo reč Božja može da povuče granicu. Библия раздваja душу и духа, како бисмо могли да живимо у истини, а не у предпоставкама. Она открива наше мотиве, разјашњава наше намере и поново нас усмерава ка Божјем срцу. Ово е од суштинског значаја у свету који слави емоцију уместо убеđenja и усеćanje уместо вере. Превише верника води njihova душа, мислечи да су духовни. Уни траже емоционалне врхунце у богослужењу, али избегавају дисциплину Светог писма. Одлуке доносе на основа онога што се чини исправним, а не онога што е исправно, и тиме мешају душевно искуство са духовним сусретом. Видите, душа е мочна. Може да имитира дух, ако не сте опрезни. Зато су неки људи привучени мистицизму, искуствима новог дуба или емоционалној религии. Она дотиче душу и мисли да е то Бог. Али дух се повезуе са Богом кроз истину, а не само кроз усеćanje. Зато je Исус рекао: речи које сам вам говорил су дух и живот. Јован 6:63. Негове речи не само што покречу ваше емоције. Он буде ваш дух. Прорезуju вашу конфузiju и доносе божанску јасночу. Реч Божја je jedini alat dovoljno uštar da vam pomogne da razlikujete šta je od duše, a šta od duha. Zato ne možete da živite samo u bogosluženju. Potrebna vam je sveta knjiga, potrebna vam je istina, potreban vam je mač, ne da bi vas povredio, već da bi vas iscelio u najdubljim mestima. Kada počnete da čitate Bibliču, ne samo za inspiraciju, već da biste dozvolili da ona ureže u vaše pretpostavke i ispravi vašu dušu, počinjete da hodate u duhovnoj moći. Počinjete da kažete: dosta lažnog hrišćanstva. Želim pravu. Želim da moj život vodi duh Božji. I tada se Sveti Duh počinje da uzdiže u vama, ne samo u nedelju, ne samo kada je muzika prava, već u vašim svakodnevnim izborima, mislima i razgovorima. Tada vaša duša postaže sluga duhu, a Bog postaže istinski vođa vašeg života. Broj 7. Hodanđe po duhu. Iscelđivanje duše. Галатима 5.16 nam daje direktan odgovor. Hadajte po duhu i nećete ispuniti želje tela. Pavle ne kaže: idi po svojim emocijama ili sledi svoje srce. On kaže da idemo po duhu, da živimo svaki trenutak iz unutrašnjeg mesta gde Bog prebiva u nama. Ići po duhu znači biti vođen nečim dubljijim od logike, stabilnijim od emocija i večnijim od okolnosti. To znači dozvoliti vašem obnovljenom duhu, povezanom sa Božijim duhom, da vodi vaše odluke, filtrira vaše misli i užača vaše srce. Ovakav način života donosi plod, ne samo trenutna osjećanja, već tražnu transformaciju. Poslanica Galatima 5 nastavlja: plod duha, ljubav, radost, mir, strpljenje, ljubaznost, dobrota, vernost, blagost, uzdržanje. Obratite pažnju, ovo nisu rezultati pokušaja da se više potrudite u svojoj duši. Oni su prirodna posledica života predatog duhu, ali evo nečeg lepog i duboko važnog. Živjeti pa duhu не занимарuje душу, она je isceljuje. Psalam 23.3 kaže: On obnavlja duh moj. To je djela dobrog pastira. On vadi vaš duh i nježno umiruje vašu dušu kada hadate s njim. On ne gura vaše emocije, niti briše vašu ličnost. On ih iskupljuje, on ih usmerava. On uči vašu dušu da sledi vaš duh, a vaš duh da sledi njegov duh. Zamislite to kao lampu. Duh je plamen, duša je staklo, a telo je pustolje. Ako je staklo puko ili prljavo, svetlost se izobličava. Ali kada je duša isceljena, duh sija kroz nju. Jasno. Postajete živi svedok svetu, providni, zračni. Pa kako da počnete da hodate po duhu? Provodite vreme u reči. Ona hrani vaš duh, a ne samo vaš um.
Молite се из духа. Дубоке, искрене предане молитве, а не само емотивне. Молим вас, обожавайте у истини. Дозволите вашем духу да води, čak i kada vaše emocije to ne osjećaju. Predajte svoju volju svakodnevno. Recite, ne moja dušo, Gospode, već tvoj duhu vadi me. A stavite prostor za tišinu, jer vaš duh često šapuće dok vaša duša viče. I budite strpljivi. Isceljivanje duše je proces. Ne žurite, ne usuđujte sebe kada vam emocije planu ili vam misli budu rasejane. Umesto toga, nastavite da birate usklađenost sa duhom. Nastavite da se predajete, nastavite da koračate korak po korak, jer kada vaš duh vodi, a duša sledi, vaš život postaže ceo. I tada počinjete da živite u potpunoj slobodi koju je Isus umro da vam da. Završi tak. Ti si više nego što znaš, prijatelju. Nisi samo telo i krv. Nisi samo svoje misli, svoja trauma, svoj dar ili svoja ličnost. Ti si duh. U tebi je duh udihan samom Božjom ustima. U tebi je večna vatra koju je on upalio svojim dahom. I nijedna tama na ovom svetu ne može je ugasiti. Ja stvoren si da hodaš u božanskom usklađivanju. Duh povezan sa Bogom, duša predana tom duhu i telu koje izvršava njegovu volju na zemlji. To je celovitost, to je mir, to je sila. Ali mnogi od nas su živeli sa dušama na vozačkom sedištu, donoseći odluke iz straha, reagujući emocijama pokrenutim bolom. I dok je Bog saosjećajan prema našim dušama, On nas paziva višem, On nas paziva dubljim, On nas paziva u životu duhu, jer kada hodate u duhu, vaša duša počinje da se isceljuje, vaš um se obnavlja, vaša volja jača, vaše emocije pronalaze ravnotežu i vaše telo počinje da odražava poredak nebeski. Niste slomljeni i bez nade. Niste previše emotivni da bi vas Bog koristio. Niste previše logični da bi vas vodio u njegov duh. Vi ste upravo onaj koga ste postali po njegovoj volji, telu, duša i duh. I on želi da svaki deo tebe dovede u harmoniju sa svojim srcem. Zato, danas pozovi ga. Neka reč razdvoži dušu i duh. Neka Duh Sveti udahne svež život u tvoj duh. I neka tvoja duša počine u naručju onoga koji obnavlja. Jer kada tvoj duh vodi, tvoja duša se isceljuje i tvoj život proslavlja Boga. To je tvoja istinska namera. To je tvoje nasleđe i to je život koji je on umro da bi ti ga dao.